pre skoro godinu dana. Neformalna grupa građana Zeleni zid predstavila je jednu lepu ideju, a to je da naselje Durlan dobije prvi parkić. Nakon što su predstavili ideju, krenuli su i da sakupljaju potpise. Sada skoro svi u Nišu znaju za ovu inicijativu, znaju da su potpisi tu. Tu su i neka idejna rešenja koje smo mogli da gledamo prethodnih dana, ali da vidimo koliko smo blizu da građani dobiju prvi parkić u ovom delu grada. O tome razgovaramo sa jednom od inicijatorki, Marijom Peternel. Marija, dobar dan i dobrodošli u Južno Vesti. Dobar dan, hvala na pozivu svakako. Eto, pitanje koje sam već najavila, koliko smo blizu prvom parkiću u Durlanu? Koliko smo blizu? Blizu smo onoliko koliko smo blizu u toj borbi protiv klimatskih promjena uopšte i koliko smo blizu jednoj opštoj transformaciji društva. Znači, to je neki opšti kontekst i u okviru tog opšteg konteksta i jeste naša inicijativa. To je nekako u skladu sa svim onim što nam se dešava, a dešava nam se to da u stvari mi na jedan jako brutalan način moramo i surov da priznamo sebi kao građani i da se suočimo sa tim u kakvim okolnostima živimo i šta je ono što nas čekamo. I u vreme COVID-a je to bilo višeno vidljivije i očiglednije. Dakle, mi smo se tada suočili sa svojom životnom sredinom, sa svojim stambenim zgradama. Sa svojim stambenim zgradama, sa svojim baštama, sa svojim javnim zelenim površinama, sa svim otpadom koji nas okružuje, sa drvećem koji u jadnom stanju, koji niko ne orezuje, koji niko ne neguje, čije grane orezuje vetar, sa zelenim, pod znacima navoda, javnim površinama koje su sve samo nisu zelene, koje su često prekrivene otpadom i to pored mobilijara gde se igraju deca. I sad to zvuči jako ovako loše. Ali to je naša realnost. Ali to je naša realnost i mi bi morali da se suočimo sa tim i da priznamo da je to tako i da nas čekaju još gore situacije. Znači, te ekstremne padavine, ekstremne suše, visoke temperature. I da je ono što bi mi morali što pre da učinimo, to je da krenemo da se prilagođavamo i da pravimo planove na koji način ćemo uređivati te površine i svoj životni prostor da bi opstali i da bi mogli da funkcionišemo i ostanemo zdravi i bezbedni. Kako biste vi da uredite? Videli smo neka lepa idejna rešenja. Da. Gde bi trebalo taj parkić da se tačno nalazi, da objasnimo malo ovo? Da, ovo sada je posle godinu dana korak više, korak napred i naša inicijativa, za razliku od mnogih koje se takođe javljaju u svim krajevima grada i u čitavoj zemlji, pa i uopšte u regionu, svetu, ekološki pokreti su sve prisutni, što je potpuno normalno, inicijative građanske na tu temu. Tako da smo se mi organizovali prošle godine upravo suočeni sa takvim stanjem lošim zelenih površina, pristupnih staza, stepeništa, drvoreda, sve manje prostora, sve više kioska, sve više podzemnih kontejnera ili kontejnera pored kojih su deponije i koji ugrožavaju zdravlje naše dece koje se tu igraju. Znači, prikupili smo potpise, predali peticiju, krenuli u razgovore i pregovore i onda smo napravili korak više i to je bila ideja i tada da uđemo u saradnju i sa studentima, sa mladim ljudima kreativnim koji će sutradan biti urbanisti i koji će uređivati naš grad. I to je meni bilo nekako potpuno logično. Oni inače sarađuju sa institucijama i sa gradom i sa lokalnom samoupravom i ovo je prvi put da im se obratio neko od građana i da su oni sarađivali sa jednom građanskom inicijativom.
Te su oni čitave prošle godine u semestru svom radili na rešenjima, njih 73. Dakle, rezultat toga je bilo 21 rešenje. Za baš lep spoj aktivizma i obrazovanja ovog univerzitetskog. Upravo tako, jedna međusektoralna saradnja. I ovaj, 21 rešenje za uređenje tih međublokovskih zelenih površina, zelenih čepova, kako se one nazivaju. Znači, to nije jedna površina, evo da pojasnim, to je parcela 441/1 i ona se ovaj, prostire od vrtića do osnovne škole Miroslav Antić. Tu je otprilike, taj prostor, to je u našoj komšiluku u Knjaževačkoj ulici, preko puta pijace gde je mesna kancelarija, mesna zajednica Moše Pijade. Ja tu živim više od 45 godina i ta situacija nije sada takva. Ona je tako, mislim, te stambene zajednice, to jest zgrade, postoje od 77. godine. I od tada, kada su uređene, zaista su uređene na taj način da odgovaraju potrebama građana. Znači, bilo je dovoljno prostora i za igru, i za slobodno vreme, i za igrališta. Međutim, tolike godine su prošle, da niko, umeđu vremenu, ali baš niko, nije reagovao, nije radio ništa na uređenju, te su ta igrališta betonska postala parkinzi umeđu vremenu. A te zelene površine su postajale sve manje i mi smo shvatili da uskoro nećemo imati ni njih, jer je automobila sve više i potreba za parkinzima je sve veća. Preko puta jeste i ta pijaca i marketi i oni nemaju svoje parkinge. Pijaca je bila planirana kao zatvorena pijaca, ona je sada postala otvorena pijaca i na prostoru gde bi trebalo budu parkinzi sada su tezge, oni nemaju parkinge, u podzemnoj garaži je kineska radnja, nema parkinga, trgovina pored nema parkinge, tako da su svi ti automobili upravo preko puta pa, Marija, nas. Pa ste imali problem tako da sakupite te potpise komšija, jer znamo da je glavni jedan od većih problema u Nišu je gde je parkirati automobil. I sada kada ljudi dolaze tako u ovim delovima grada, mnogi ili koriste autobus ili neki drugi alternativni vid prevoza, jednostavno vi kada pođete kod nekog nemate gde da se parkirate. Pa možda su hteli ljudi da se potpisuju. Ljudi su se potpisivali. Mislim, tu iz komšiluka, ne mislim na... Jasno. Dakle, mi smo u maju mesecu pre godinu dana, neka tri vikenda, imali štand ispred marketa i ne da smo samo prikupljali tada potpise, nego smo i razgovarali sa svojim komšijama i tu smo saznali od njih kojih sve problemi muče. Od komunalnih usluga, otpada, đubreta, manjeg zelenih površina, naravno da su pričali o tome da im nedostaje parking prostor, naravno da su pričali o tome i da bi voleli da imaju bolju komunikaciju i sa svojim profesionalnim upravnicima. Oni jednostavno ne znaju kome da se obrate, na koji način da reše svoje probleme. Pa sad vi ste znali kome da se obratite, pa jesu. Ste aktivisti i koji su rezultati? Pa ovako, da, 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 mi smo imali i tu online peticiju i na štandu, predali smo predsjednici opštine Pantelej, glavnoj gradskoj urbanistkinji grada Niša, gradonačelnici grada Niša i direktoru javno-komunalnog preduzeća Medijana. Naravno, svim donosiocima odluka i onima kojih se tiče taj problem. Ali imate neki feedback? Svi su oni, naravno, zdušno podržali našu ideju, predlog, rekli kakve su im ingerencije, mi znamo kakve su im ingerencije i znamo i da će to biti proces. Taj proces traje i mi ne očekujemo preko noći, mi ne očekujemo neke kozmetičke promene. I ne želite kozmetički. I ne želimo. Znači, ne želimo par mobilijara više. Ono što građani očekuju da se sistemski reši. Jer mi smo sad otvorili veliki broj problema. Znači, tu moraju da se reši sistemski i problem parkiranja.
i gde će deca i na koji način da se igraju, kakva će ta igrališta izgledati i kako će izgledati te zelene površine u skladu sa klimatskim promenama. Kad ste krenuli sve ovo? Pa ja sam znala, komšije možda i nisu, oni žele da sve to bude lepše, uređenije, da nema otpada, da imaju gde da se parkiraju, mada i ne razmišljaju kad su kupovali stan da tu baš i nema mesta za dva automobila njihova, možda za jedan, ja? I da tu ta promjena u to i jeste problem. Načinu življenja, ta transformacija mora da se desi i oko mobilnosti, znači i bicikli, i javni prevoz, znači neće sve moći automobilom, znači i njihova možda nedovoljna odgovornost prema tome na koji način odlažu otpad, gde odlažu otpad, to su sve veliki problemi i mi jesmo otvorili problem. I potpuno smo svesni. Sa glavnom gradskom urbanistkinjom smo razgovarali najčešće i najviše i ona najviše i radi na tom problemu. To jeste njen posao i oblast kojom se ona bavi stručno. I ono što ona želi to je održiv model uređenja zelenih međublokovskih površina na nivou čitavog grada. Ovo bi trebalo bude samo jedan model. Studenti su nam pomogli svojim rešenjima na istom problemu o uređenju naše parcele su radili Kancelarija za lokalni razvoj i regionalna privredna komora, imali su hakaton gde je učestvovalo 10 timova i ponovo su studenti osvojili prvo mesto i napravili najbolje rešenje. Znači, veliki broj ljudi je već počeo se baviti zelenim površinama i ono što smo mi želi u svom zagovaranju je da ta tema uđe u javni prostor i da bude podjednako bitna kao i trotoari i zelene površine i drveće, a ne samo putevi, rupe i automobili. Ono što je dobar primer kod cele ove vaše priče je to što stalno imamo prilike da slušamo kako se neke inicijative počinju i završavaju na internetu. Bilo koje vrste. Vi ste to krenuli jednim sasvim drugačijim redosledom. Možda bismo mogli da ga protumačimo kao dobar redosled. Vi ste prvo počistili taj međublokovski prostor, a za to ne treba aplikacija, već samo kese, rukavice i dobra volja. E onda ste nakon toga krenuli da koristite i aplikacije. Pa da, mi krećemo od onoga prvo počisti ispred svoje kuće. Znači, mi s vremena na vreme organizujemo tu akciju čišćenja i uglavnom i u tim akcijama učestvuju aktivisti, ekološki aktivisti, članovi civilnog sektora, oni koji već imaju iskustva, osvešćeni su ekološki... On se priključe komši ovako. Redko, evo reću otvoreno, redko i njima nije jasno zašto mi to čistimo kad postoje plaćeni ljudi koji to treba da čiste. Dakle, oni smatraju da za onim što oni naprave kao otpad su plaćeni neki ljudi koji to treba da čiste. Što je isto proces koji će da traje, da bi mi promenili svest i kroz obrazovanje i da građani shvate da nisu izolovani, već su deo zajednice i da je taj prostor podjednako njihov i da se radi o javnom interesu. Dakle, to su poprilično dugotrajni, teški procesi u kojima ćemo morati svi da učestvujemo. Samo nije jasno zašto se ti pozitivni primjeri onako slabije šire nego negativni. Evo, rekli ste da uglavnom gledaju i da se slabo priključuju umjesto kada vide da svi tu čistite okolo, da priđu i da pokupe sa vama. A nedavno sam imala priliku da prolazim pored jedne osnovne škole gde je preko puta bio onako zid sa prostorom i jedna kesa za smeće koja je bila tu gde i mesto nije. Samo dva dana kasnije bilo je tu još 10 naguranih kesa, pa je meni onako bilo, ali to je već za nekog psihologa u redu da je možda jedan čovjek imao potrebu da gurne kesu, ali zašto je imalo još njih 15-20? Zašto ta potreba nije bila i u ovom slučaju koji ste vi naveli?
da čiste. Tako je, ranije, mislim, u prošlom veku kad smo mi bili vaspitavani u onom sistemu, to je bilo drugačije. Znači, to zajedništvo i pripadnost zajednici je bilo mnogo prisutnije. Sada građani i građanke nekako ne osjećaju taj prostor kao svoj. Možda tu treba napraviti neku promjenu. Možda tu treba razmišljati o odluci na nivou grada, na koji način napraviti odluku da bi te zelene međublokovske površine opstale i bile uređene, ali održivo. Dakle, nije teško urediti. Ja sam sigurna da to ne košta puno i to da bude inovativno i drugačije. Ali jako teško da na tom prostoru ne bude više otpada i da bude uređen u svakom trenutku. Pa nije teško ako se donesu adekvatni zakoni i primenjuju. I odluke, jasno. Marija, činjenica je da je cela ova vaša ideja, ne samo vaša, nego sa timom koji je to pokrenuo, samo se vi malo onako više medijski zalažete, dobro, zbog prirode posla, da je onako malo ispred vremena. Ali ako pogledate onako realno, u kom vremenskom periodu očekujete da će biti realizovana? Informacije koje imam je da se na tome radi. I zelena agenda, i Evropska unija, i svi standardi, i svi trendovi. Znači, sve sada zeleno i kultura kojom se ja bavim je zelena. I evo, ekopozorište se javlja kao pojam i novi termin. Znači, to je neminovno. Mi ne možemo da bežimo, da okrećemo glavu i da ignorišemo. Znači, time će morati da se pozabave za mjesec dana ili za godinu dana. Ja očekujem da u toku ove godine ili do kraja ove godine se donese ta neka odluka na nivou grada. Mi ćemo se i dalje baviti javnim zagovaranjem i bit ćemo uporni u tome. Znamo da je teško boriti se za, lako je protestovati, ali je teško praviti akciju i promjene. I za to nam je potrebna solidarnost i zajedništvo. Dok čekate neki konkretni korak, nastavit ćete da čistite međublokovski prostor. Pa evo da apelujemo na komšije da ukoliko da ne pomažu, da barem ne prave više posla pa za da, vas. Pa da, to nije problem. U toku nedelje vikendom siđete ispred svoje zgrade, pokupite plastične flaše i kese. To je bukvalno 5 minuta posla, ja to radim svake nedelje. I evo, ispred naše stambene zgrade je najmanje papira. Mora da priznam i trudimo se da i svoj prostor ispred zgrade i tu baštu uredimo i te urbane bašte su aktuelne, treba raditi i na njima i zašto ne bi ovako sive dane nekada učinili sebi lepšim, znamo kakav je vazduh u gradu, koliko je zagađen, koliko to utiče na zdravlje dece. Znamo, pluća su bila na našoj redakciji. Da, znate i vi, da. Svi to znamo. I sada pitanje je automobili, auspuh ili zdravlje i pluća dece. I to nije uopšte naivno dilema ni pitanja, a stalno se suočavamo sada već sa tim pitanjem i dilema. Marija, hvala što ste bili gošća Južnih vesti. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.